Šta je bilo? Pa smo ga vezali sinoć za krevet. Šta? Odvezao se i 2 sata pušta plin u kući, zatvorio prozore i hoće da se ubije. Pa nemoj, baba, jel ti znaš koliko sam ja platio plin za decembar? Znaš ti to? Zavrći plin! Što se ne obesi ko svi normalni ljudi, nego s plinom da se ubija na ovu skupoću? Nasapunjaj ti lepo konopac i doturi mu nekako. Šaljiku zovi od mene, zavrne plin, neću više da čujem za to. Jesi čula? Šta je bilo, čekaj, Đorđe? Šta je bilo? Da. Šta je bilo? Kako ubijanje? Ubijanje? Šta? Pravo je čudo da ja nisam mrtav. Ma ko? Kod se već nisam šlogirao. Svako jutro, ali ti vidiš šta se meni dešava i da mi o glavi rade. Namerno rade, ja ti garantujem. Ma ko će se ubije, šta mi priča? I Žika. Ko se ubija? Onaj idiot što živi tamo kod mene. Raosavljević, živan, da se ne čita. Žika. Zamisli, molim te, skreće pažnju na sebe. On sad ljubomoriše, našao je neke digerotipije od Šilovičke sa njenog venčanja sa 3. mužem, što je bio onaj Bizmark. I on sad kao ima napade ljubomore. On njoj razbija digerotipije. On te digerotipije uzima, pa crta brkove na njima. Pa crta kao nos od svinje na njima. Pa to radi. To je katastrofa. I sad kad ne zna više šta će, jer on je alkoholičar, ne znam da li sam ti nekad rekao, sad kad više ne zna šta će, sad odvrće plin da se udavi plinom. Ili hoće da krasta šibicu kao onaj majmun u filmu Link. To on radi meni u kući mojoj, da ti kažem. Marš, obesi se, ne s plinom. Plin se plaća, sine. Pa ste vi normalni, plin može da se zapali, to je jako zapaljivo, može kući da vam ode u vazduh. Kako ste tako hladni? Zato što su i radijatori ladni. Zato sam ladan. Jer to u stvari i nije plin. Vazduh guraju kroz cevi vazduh, okreće se ono brojilo i samo tako ide. Da li ti znaš koliko sam ja plin platio u decembru? Najtoplijem decembru od kad se meri vremenska prognoza kod Koljčickog. Bolje da su došli, da su mi s leđa odrali ka iz slanine, nego što sam to platio. Ne, Boškić, slušaj. Sada ću ti reći kao Sirusovom, kog možda imam jednog u pečuju, ali evidentno je da možda nemam ovde. Ako ikada više pristanem na nešto što kaže Dragan Jove Torbica, uzmi sine ovu mastiljaru, udari me s njom u glavu da se koprcam još minut 2 i još jedno me dotuci. Ako ikad više poslušam Dragana Jove Torbicu, uzmi mastiljaru. Kakve sad veze Dragan ima sa tim?